Danas zaista imate fenomenalne vinarije i fenomenalna vina koje su proizvedena u Srbiji, da se sve više ta vina kupuju. I evo upravo ova regionalna inicijativa, Otvoreni Balkan i Sajmine, jeste da vidimo kako da napravimo zajedničku ponudu, kako da imamo zaista smeštaj, kapacitete, gastronomiju koji će da prate i ono što je najvažnije, promociju. Mi već imamo dobre stvari. Na kraju smo krenuli u taj zadatak svi zajedno, dakle, pre svega vlada tri zemlje u inicijativi Otvoreni Balkan, ali onda naravno i mi iz privrednih komora i sami privrednici i vinari, evo došli smo do nečega što mislimo da će biti zaista fantastično. Jedan je važan signal, a to je ono što i lideri žele da poruče, ali i mi, naravno, svi koji ovde živimo, to je da mi danas nismo region problema. Mi smo danas region rešenja, region uspeha, region dobrih inicijativa, region gde možete da napravite dobar posao i to je ono što je glavna poruka.